Poštovani gledalci, dobro jutro vam želimo i onda možemo da kažemo, a što je dobro jutro, mi se zaista izvinjamo i prijamo opravdane kritike naših gledalaca kako previše brzo se priča o ovoj emisiji, kako bi to trebalo usporiti na žalost ili na sreću ili kako hoćete, za razliku od mnogih drugih. Mi ovdje imamo informacije, mi ovdje imamo prave informacije, imamo prave priče, imamo neverovatne teme i zato moramo da pričamo, jer kad biste samo znali šta će sve da ostane neispričano u ovoj emisiji, šta će sve da ostane nedorečeno, to je prosto, žali Bože, zašto nismo sve ispričali. No, kad smo kod toga, da odmah pređemo na stvar, da se mi i ne žalimo i ne kukamo mnogo. Dakle, informacije, hit, šta je važno za vašu proizvodnju. Kasnije ćemo da pričamo o tome da li treba da se stane sa primjenom ureje. Šta je sa voćarima, šta je sa rezidbom, dupla rezidba, šta je sa proizvodnjom rasada, sa genijalnim poljoprivrednicima, sa mehanizacijom, sa pečurkama, sa kravama, naravno, sa mlekom, otkazivanja. Ima tu i tekako, znači situacija možda postane još komplikovanija, pokazat ćemo vam ovaj papir. Ovaj papir nije ništa pozitivno, da znate. E pa vidjet ćete ga malo kasnije. Ali, pre svega toga, da kažemo šta je važno da se zna sada. Cene osnovnih đubriva, ruska 3,16, cena u Rusiji 420 dolara po toni. To vam je cena u Rusiji. Dok stigne do Albanije, dok se malo prepakuje, jedno, drugo, treće, da znate, 625, čini mi se, se nudilo, 3,16 neko je ponudio na berzi. Prošle nedlje ići će to još dole. Dakle, cena pada i u Rusiji, pada cena đubriva svuda, i azotnih đubriva, ali i kompleksnih đubriva. Dakle, sačekajte malo, poskupeti neće sigurno. Koliko će da pojeftini, to ćemo još da vidimo, ali sačekajte, dakle, bit će to dobro, nadamo se, pošto između ostalog kad smo kod dobrog, za ratare se baš i ne rešavaju, pogotovo oni koji nisu prodali svoje žitarice, dobre stvari, jer ne zaboravite da je pala cena, čuli smo neki mlin u Kaću, navodno ponudio 25 dinara i to ko zna kada plati. Imamo indikacije se dešavaju prevare poljoprivrednika, niko nije hteo se prevare vezano za otkup pšenice, niko nije hteo da se pojavi, nije hteo da kaže o čemu se dešava, ko im nije platio pšenicu, ali bit će tu svačega, da znate, još se to kuva. Imamo samo dobre vesti za stočare koji imaju svinje, a to je otišla cena svinja na 250 dinara, čak i više nego što smo predvideli prošle nedelje. I ono što još možemo da vam kažemo, da je Nemačka uvela neku zaštitnu cenu svojih svinja, ne može svinja trenutno da se uveze u Srbiju da bude jeftinije od 300 dinara. Pa vi sad vidite, dakle, taj posao, ne kažemo da će početi ekstra se isplati, imaju Rusinu, onu izreku, kažu na svinjama se svinjski gubi i svinjski zarađuje. Da li će baš svinjski da se zaradi, ne znamo, ali neće biti loše. Klaničari su zaradili svinjski, to odmah da znate. Ali ajde ovi makar stočari malo naši da se povrate s tom cenom, koja nadamo se će biti 260, ka 270 dinara, padom cena kukuruza i sačme, pa možda će i biti neke zarade za svinjare. Dakle, to su neke najosnovnije teme koje imamo sada. U toku emisije ćemo još stvari da objavljamo, još vaših pisama, dopisa i svega ostalog, ali da znate, cena đubriva, dakle, ide dole. Da li će dole cena još u red dole? Moguće posle ovog priloga koji ćete danas da čujete, svašta možda se dešava. A mi idemo sada na ono što je, kad smo kod dešavanja, ono što je obeležilo nedelju za nama, a to su najnovije vesti. Strateško opredeljenje države ove godine biće povećanje stočnog fonda kao i pokretanje e-agrara koji će pomoći poljoprivrednim proizvođačima, a sve subvencije iz 2022. godine biće isplaćene u celosti u periodu od 22. februara do 24. marta, rekla je ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković prilikom poseti hladnjače firmi Fortis iz Bojnika. Ona je rekla da je teška situacija sa prošlogodišnjim otkupom maline, ali je dodala da država trenutno rešava to pitanje sa Narodnom bankom. Kada je reč o domaćim proizvodima poljoprivrede i ribarstva, najveći rast cene tokom 2022. godine beleže mleko i jaja. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, indeksi cena proizvođača proizvoda poljoprivrede i ribarstva mleko u decembru 2022. bilo skuplje čak 90,2% odnosno na isti mesec 2021. dok su jaja bila skuplje za 55%. Evropska unija je saopštila da će sa više od 140.000 evra pomoći poslovno udruženje u oblasti turizma, ugostiteljstva i vinarstva Istočne Srbije i Šumadije, što će doprinijeti unapređenju celokupne turističke ponude ovih krajeva. Projekat EU za razvoj poslovnih udruženja u turizmu sprovodeći članovi udruženja Čarolija Istoka, Regionalna privredna komora za Zaječarski i Borski okrug i udruženja vinara Šumadije.
Vlasti u Hong Kongu izvršili su raciju prodavnici za koju se sumnja da je prodavala meso pasa i mačaka kao hranu, iako je zabrana takvog mesa stupila na snagu pre više od 70 godina. Policajci su u četvrtak zaplenili sumnjive uzorke psećeg ili mačjeg mesa u prodavnici u okrugu Yao Ma Tei. Procenjuje se da svake godine u svetu se zakolje 30 miliona pasa i 10 miliona mačaka za ljudsku ishranu. Ruska strana smatra nerazumnim nastavak istambulskih dogovora i produženje sporazuma izvozu žitarica crnomorskom rutom jer nisu ostvareni konkretni rezultati, izjavio juče zamenik ministra spoljnih poslova Rusije Sergej Veršinin. Ruski diplomata je rekao da je stav Rusije o eventualnom novom produženju ovog sporazuma za još 120 dana počeo od marta nepromenjen, prenosi TAS. Bez opipljivih rezultata u primjeni memoranduma Rusije UN pre svega bez stvarnog ukidanja ograničenja na izvoz poljoprivrednih proizvoda iz Rusije, smatramo da su nerazumni i koncept istambulskih sporazuma i produženje dozvola za izvoz poljoprivrednih proizvoda iz Ukrajine, rekao je Veršinin. Dragi gledaoci, dakle vidjeli ste šta se dešavalo protekle nedelje, a mi sad idemo drugačiju temu, a to su dve berbe godišnje, ajde neko kaže dve žetve godišnje, ali sa istog stabla. Da li to može da se izvede? Može, ako znate da napravite pravu rezidbu. Ali nije samo ovde rezidba, bit će između ostalog tema i rezidba i đubrenje i pojava novih bolesti i sve ostalo što se tiče voćarstva, šljiva, naše nacionalno voće u pitanju da znate, od ovih mladih ljudi možete puno da naučite. Dakle, od ovih mladih ljudi pre svega mi zato emitujemo prilog da naučite pod jedan vi, a pod dva, da vidite kako dobre, ajde ne kažemo dece, nismo ni baš ovde toliko još uvek stari, ali kako dobrih mladih ljudi ima na selu, obrazovanih, stručnih, pametnih, prirodno inteligentnih, pravih seljaka, jednom rečju. Idemo dakle na voćarstvo. Dve berbe, ali rezidbom. Da.